bi mogli da me shvate. Ja se izvinjam, samo tražim. Tražim jednu osobu koja je jako posebna. Ja se izvinjavam. Obratite pažnju. Jer ovo što ću ja da uradim, verujem da većina muškaraca nema snagu, ani volju da uradi. Ovako. Zamolio bih za sekund vaše pažnje za ove stihove koje ću da kažem. Hvala vam. Izvinjavam se, samo sekund. Imam vašu pažnju. Molim vas da mi u vidu aplauza kažete da imam vašu pažnju. Hvala, hvala. Evo ovako. Slušajte me pažljivo. Ja nemam Rolex, ali evo dok klečim na nogama, udaj se za mene, Jeremić i Jovana. Sam već jednom bila udata i to mi više nekako nije prioritet. Sad mi je prioritet da budem srećna. Ja znam da je vaš prioritet da budete srećna, ali pored mene vaša sreća bit će večna. Tako da se i to rimuje. Ja u rimama pričam i nijedna priča neće biti drugoj slična. Tako da eto. Moj ti je savjet da nađeš neku normalniju. Život će ti biti lakši. Ja ne želim da nađem neku normalniju i ne želim da imam neku formalniju i zato evo dok sam na nogama, udaj se za mene, Jeremić Jovana. Stani, šta mi radite ovde? Ne mogu da se udam, ne udajem se. Ne mogu, jednom sam bila udata, da sam se ja udavala svaki put kad su me prosili, ja bi do sad bila 5 puta u braku. Minimum. Hvala tebi na ovome divnome, ali ja bih ipak ostala dosledna svojoj slobodi. Ja moram da se zahvalim Jovani na divnim rečima. Molim jedan veliki aplauz za Jovanu, ako može. A ja vama da kažem, čekaj, samo sekund. A ja vama da kažem, iako sam odbijen prvi put, to neće biti poslednji, ja ću nastaviti, doći ću i u Pinkov studio da je zaprosim, tako da nastavite da pratite, ja nisam stao. Hvala ti, hvala tebi na toj hrabrosti i treba biti hrabar da priđeš Jovani Jeremić, nije to baš tako. Nije to baš tako lako. Hvala Jovana, a sada da vam kažem, još jednom veliki aplauz za Jovanu Jeremić, ako može, jel može? A sada... Hvala, hvala, drago mi je da sam uspio barem da vas nasmejem, ako ništa drugo. A sada još veću buku da napravite za Informerovu žurku i za Dragana Juvučićevića i za Damira Dragića. Uživajte, ja sa ovim prstenom nažalost idem sam, ali sutra je novi dan i ja ću da dođem opet na Pink televiziju da ostvarim svoju viziju. Doviđenja i hvala vam puno. Jednu stvar, čekamo tu tortu, kad bude torta, nastupam. Ako se slažeš, slažu ljudi svi, naravno. Ide torta, ide muzika, ide program dalje. Izvinite što sam vam oduzeo moment pažnje. Hvala vam, Jovana, hvala vam što ste me ispoštovali, tako da uživajte, ajmo jednu veliku buku, jednu veliku veselju, ovdje da čuje! Evo, ovo je mikrofon, to je mikrofon, ovo je prsten. A sada, molim vas, jedan veliki aplauz za Violin!